Данио! Данико, браво, истраживаш! Ovdje se naljutim na tebe, ili ja se naljutim pa ti kažem nešto. Koga? Znači... Ti si rekao za ovo, bilo kad jemeš pa. Ti kažeš, pa ja nisam cijelo. Ti si jedini priznao, ja nisam cijelo. Pravo da... Ja sam mislio drugi se da mi izbacuje. Ja sam mislio drugi se da mi izbacuje. Ja sam mislio drugi se da mi izbacuje. Ako mi dođe i znaš tuka za dete, kuka za ono, znaš, srce mi se rasne, čovječe, plakala sam ovdje, razumeš?